Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem receptu pokazat ću vam kako možete spremiti viršle, odnosno hot dog iz rerne, jako ukusne i podsjećaju na kupovne. Za početak je potrebno da uzmete jednu srednju glavicu crnog luka pa da ga iseckate na veoma sitno. Zapravo ga možete izrendati ili ovako kao ja preseći na 4 dela i to sve usitniti što bolje. Sipat ću vrlo malo ulja i ovdje ću koristiti malo belog luka u prahu, a vi možete i jedan čen iseckati na sitno. Pa sada uzmite na dosta jaku vatru, to dinstajte, malo posolite i mešajte. Ja ću dodati sada malo ljute paprike od začina, kao i mleveni crni biber, a vi možete naravno neki drugi začin po vašem ukusu. Mešajte na jakoj vatri, a kasnije malo smanjite vatru, pa unutra dodajte 1,5 kašiku senfa. Mislim da nisam nigde vidjela ovakav način pripreme, barem neko od nas, tako da je veoma interesantan. A zatim dodajte i kečap. Potrebno je da dobijete ovako neku gustinu. Mešajte, vatra treba da bude sada jako slaba. Dodat ću vrlo malo vode da ne bi suviše bio gust sos. Otprilike je ovo neka gustina koja meni odgovara. Vi naravno možete napraviti prema vašem ukusu. Sos je gotov, izuzetno je ukusan. Naravno vi probajte i začinite po vašem ukusu. I ja sam sada ovdje obložila tepsiju papirom za pečenje i premazat ću tost hleb, a bilo bi bolje da sam imala one kifle pa da to bude još bolje, one puter kifle. U drugu tepsiju sipat ću polovinu ovog sosa koji smo spremili. Dobro ću premazati i sada koristim viršle. Zasjecite svaku ovako po sredini sa nožem i onda ih ovako nekako raširite. Zaista je jednostavan recept, a preukusan. I sada uzmite ostatak smese i dobro premažite, odnosno unutra svaku viršlu i dobit ćete onaj pravi ukus hot doga kao kada kupujete gotov. Odnesite u rernu koja je zagrejana na 200 stepeni. Ja sam prethodno prvo ispekla hleb nekakvih 10 minuta dok nismo spremili viršle. Sada ću da premažem sa malo majoneza, vi možete koristiti neki drugi umak po vašem ukusu. Kao salatu iseći ću malo kiselih krastavčića, možete i zelenu salatu. Viršle se peku 10 minuta u rerni na 200 stepeni, a potom sam ih ja preokrenula i pekla još nekih 5 minuta, zavisi koliko volite da budu rešpečene, ali zaista i ukus i miris je fantastičan i ovako kada ih dodate dobijete stvarno onaj pravi ukus hot doga kao kupovni. Bilo bi svakako bolje da su u kifli i sljedeći put ću tako napraviti. Nadam se da vam se recept dopao. Vi mi pišite vaše utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.